Dakle, Nenad Paunović je dobio ovo priznanje zato što još jednom smo hteli da svakako podvučemo koliko je važno da shvatimo da novinarstvo ne stanuje samo u Beogradu. Daleko od toga. Dakle, i novinarstvo u Beogradu može da funkcioniše normalno dok god ima kolege koje će iz unutrašnjosti, iako jako ne volim tu reč, ali ajde da je tako nazovemo, iz drugih manjih sredina javljati šta se zapravo dešava i šta se zapravo dešava u Srbiji, da bi imali kompletnu sliku onoga šta je javnost u ovoj zemlji, mi ne možemo nikako a ne osloniti se na lokalne medije, na lokalne novinare, na naše kolege koje u malim sredinama se zapravo bore da ovo novinarstvo do kraja ostane slobodno. Dakle, ono što je Nenad uradio, ono je apsolutno dragoceno i morali smo to nagraditi jer smo prosto kao takvo prepoznali.